Dragi prijatelji, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen. Jedno od najkvalitetnijih vrsta mesa je definitivno junetina. A kako i na koji način sve možete da je pripremite, a da to izgleda i interesantno, pokazat ću vam danas u emisiji Mr. Kitchen. Za sam početak emisije idemo na smuti od cvekle. Osvežavajući smuti od cvekle. Evo, ja sad ovde imam cveklu, imam banane, imam đumbir i sve ove namirnice ću da stavim u svoj blender i da napravim jedan super, super, super smuti. Kao što vidite, ova cvekla uopšte nije termički obrađena, dakle nije skuvana, ona može da se jede i presna. Stavljam i bananu zbog ukusa i stavit ću i nešto malo džumbira. Samo ću malo da naseckam džumbir kako bih pomogao svom blenderu. A u sve to ću staviti i nešto malo limunovog soka koji će dati potrebnu svežinu ovom smutiju od cvekle. Cvekla ima zaista onako jedan zemljani ukus, ako mogu tako da kažem, pa stoga ako vam nije dovoljno što smo stavili recimo bananu unutra koja će dati slatkost ovom smutiju, vi slobodno ovde možete da stavite i neku vrstu sirupa, agava sirup, možete da stavite med ili da zasladite ceo ovaj smuti po vašem ukusu. Sada ću sve ovo smutiti u blenderu. I evo ga, osvežavajući smuti sa cveklom je gotov i ima ovu fantastičnu, prepoznatljivu crvenu boju. I kao što ste videli, od količine namirnica koju smo stavili, dobili smo sigurno smuti za recimo 3 osobe. Tako da je prilično izdašan i što se tiče novčanika. To je jedna stvar, a druga stvar, ono što sada sledeće pripremam u emisiji Mr. Kitchen, jesu lisnate pogačice sa junetinom. Kako vam zvuči? Ono što treba jeste da uzmemo mlevenu junetinu koju ćemo začiniti sa solju, a zatim, naravno, i sa malo bibera. A potom ćemo sve to lepo izraditi rukama i treba da napravim, u stvari, pljeskavice koje će ući u kalup koji sam pripremio. Ovo sada samo treba malo da izradim, da pusti svoje proteine kako bi se sve ovo lepo povezalo i kako bi masa postala malo glatkija. A zatim da uzimam, recimo, nekih 75 grama mesa, stavljam u ovaj kalup na ovaj način i pravim u stvari pljeskavice koje će biti iste veličine. Evo ovako, jedna pljeskavica je gotova, a sada ću da stavljam pljeskavicu po pljeskavicu da se lepo ispeče dok ja pripremam i druge stvari. Napravit ću još jednu pljeskavicu i pretpostavljam da će mi trebati recimo neke 4 ovakve pljeskavice za 2 lisnate pogačice. Evo ga, druga je gotova, vrlo brzo i jednostavno ide. Sada ću ostaviti ovo da se lepo proprži sa svih strana na nekoj šestici od devetke ili sedmici od devetke, a ovde imam i pančetu. Pančeta će mi naravno biti potrebna i za ovaj moj recept koji pripremam. Njom ću da obogatim još više ove moje lisnate pogačice. Sve ću to ostaviti da se lepo i polako zgotovi. Junetina se peče, pančeta se lepo peče. Nadgledaću to polako, a ja ću sada da nastavim da radim i ostale stvari potrebne da bismo dobili ovo specifično jelo. Pobrašnjaviću radnu površinu, a zatim ću na nju staviti jedno lisnato testo i razvući ga.
A od ovoga mi sada trebaju 4 kruga. Koristim istu modlu. To bi bilo to. Imamo 2 kruga ove veličine i 2 kruga ću još malo više rastanjiti, pošto će mi oni biti poklopac za moje pogačice. Da vidim šta junetina radi. Ona je polako pustila svoje sokove i jako je bitno da je termički dobro obradite kako ne bi pustila suvišne sokove u rerni i kako se pogačica samim tim ne bi raspadala. Sada ću ove manje kolutove lisnatog testa preseliti u posudu koja će ići kasnije u rernu. A na to ću sada lepo da slažem sve ovo što sam pripremio. Dakle, ovim redom. Prvo, jednu pljeskavicu, a zatim uzet ćemo pančetu, 2 komada, pa ćemo preko toga staviti parče sira, pa zatim još jednu pljeskavicu, pa zatim opet malo pančete i završavamo sa sirom. Evo ovako. Sada uzimamo veći deo i stavljamo od gore. Sada ću to isto učiniti i sa drugim testom. Dakle, junetina, malo slaninice, malo sira, opet divna, sveža junetina, slaninica i još sira. Ovo mi je apsolutno najbolji deo kuhinje, kada možete da se igrate sa kuhinjom, kada možete da se igrate sa namirnicama i da prosto uživate u hrani koja je nesvakidašnja i koja je na nesvakidašnji način pripremljena, kao što su to ove lisnate pogačice. I evo ga, sada stavljamo i ovaj drugi deo lisnatog testa preko pogačice i kako i na koji način sada sve ovo zatvaramo. Vrlo lako i vrlo jednostavno. Prvo ćemo sve to opkrojiti tako da od kraja junetine ima neki centimetar. Spremne da idu u rernu, 180 stepeni na nekih 15 do 20 minuta. Punjeni čamčići su sledeće jelo u emisiji Mr. Kitchen i to su punjeni junetinom. Kao što rekoh, celu emisiju ću posvetiti upravo junećem mesu i junetini. Ono što prvo treba da uradim što se tiče punjenih čamčića jeste da ih izdubim. Ja ovde imam 5 kifli i pravim praktično mesto gde ću servirati ragu od junetine i raznoraznih stvari koje ću staviti kasnije u ragu. Vidjet ćete šta će sve to biti. Vrlo je zanimljivo jelo i opet, kao što rekoh, vrlo dekorativno kao i prvo jelo koje se peče u rerni, lisnate pogačice. Evo, imam ovde, dakle, 5 čamčića. E sad, ono što prvo treba da uradim što se tiče ovih čamčića jeste, ovde imam otopljen maslac u koji ću dodati malo belog luka u prahu, a zatim ću u sve to dodati i malo seckanog peršuna. Mislim da će ovo biti dovoljna količina, neću iskoristiti celu količinu. Stavljam seckani peršun unutra. Zatim ću sve to lepo promešati, a zatim ću ove kifle čamčiće obogatiti ovom smesom. Evo ovako.
kako bi kifle imale i onako lep puterast šmek. A naravno i beli luk je tu koji miriše i koji će fantastično ići uz juneći ragu. Prvi korak jeste završen. Ovo sada ide u rernu na nekih desetak minuta da se samo malo zagre i da se malko zapeče, a za to vreme ja pravim i ragu. Kako i na koji način? Zagrejaću malo maslinovog ulja u šerpi, a zatim klasika dodati i jedan crni luk, secka na kockice. A pored crnog luka stavit ću i beli luk, stavit ću i nešto malo slaninice koju ću također malo da propržim na ovom crnom i belom luku. Stavljam sve u šerpu, a zatim seckam i beli luk. Stavljam beli luk unutra. I sve ovo lagano mešam da se lagano prodinsta. Ovde imam lepu slaninicu koja je već naseckana, još malo ću je samo sitno naseckati i ubaciti zajedno sa crnim i belim lukom u šerpu. Kada pričamo o junetini, naravno, kao što sam rekao, najmekši deo mesa jeste biftek, ali i on ima svoje zakonitosti i kako se priprema. Recimo, postoji jedna fantastična marinada što se tiče bifteka, a to je, način je sledeći. Da recimo u ulje naseckate neko korenasto povrće i zatim da položite biftek unutra u tu marinadu od ulja i korenastog povrća i u toj marinadi praktično biftek treba da stoji nekih 3 do 7 dana kako bi bio ukusan i mek. Ovo se lepo propržilo, a ja sad stavljam i junetinu unutra. Koja treba tek malo da pobeli i naravno čim ovako pobeli, onda možete dodati i ostale sastojke potrebne za ovaj juneći ragu. Ovde sam vam pripremio pelat. Stavit ću recimo 3 pelata i nešto malo soka. Želim da ovo bude gust ragu, a u sve ovo ću staviti i još malo ću sve ovo obogatiti sa pireom od paradajza. E sada ću sve ovo ostaviti da se krčka nekih 15 minuta, a onda ću pristupiti i nadevanju mojih punjenih čamčića. Juneći ragu je gotov, punjeni čamčići su već ispečeni u rerni i vreme je da ih vadimo iz rerne, to jest ove kifle koje sam obogatio sa maslacem, sa belim lukom i sa peršunom i sada ću sve ovo da serviram, to jest završim na jedan poseban način. Ja ovde imam 3 vrste sira. Različitog sira, koristite ono što imate kod kuće. Ja sam ovde imao raznorazne tvrde sireve, i kozji sir, i ovčiji sir, zaista neke stare, lepe sireve. I stavite prvo jedan sloj jednog sira, a zatim lagano stavljajte i juneći ragu. Po jednu kašiku u svaku kiflu. A zatim kada ovo sve napunimo, onda ćemo staviti i drugu vrstu sira. I to recimo jedan lep kozji sir, fantastičan. Stavljamo i kozji sir
I ovo naravno ide kasnije u rernu, čisto da se zapeče nekih desetak minuta i kad pusti sve svoje sokove i kad ovaj sir se lepo otopi, bit će ovo zaista jedno fantastično jelo. Raju, idemo i sa četvrtom vrstom sira. Kad već preterujemo, zašto da ne preterujemo do kraja? Stavit ćemo samo parmezan od gore, lepo da se lepo otopi. I da ovo zaista bude jedno kalorično, sirasto i vrlo zanimljivo jelo koje se praktično brzo pravi. I to je to. Ovo sada ide u rernu, kao što sam rekao, 180 stepeni na nekih 10 do 15 minuta. Juneća čorba je jedna od meni omiljenih čorbi, a sada ćete videti u stvari i kako veoma lako, brzo i jednostavno se priprema. Ono što treba da uradite jeste da stavite ulje u veliku šerpu, a zatim da uzmete junetinu naseckanu na kockice i da stavite da se lepo prodinsta. E sad, ono o čemu treba da vodite računa jeste da kada stavljate junetinu unutra, pogotovo ovako seckanu na kockice, u šerpi ne sme da bude gužve, zato što postoji mogućnost da će junetina naravno pustiti svoje sokove i da će onda da se junetina kuva u svojim sokovima, a to želimo da izbegnemo. Ja želim da ovo zaista bude pržena junetina. I kao što vidite, ona već menja svoju boju. Tome treba nekih 2 do 3 minuta, a ja ću za to vreme naseći i povrće koje ide u ovu čorbu. Stara dobra šargarepa, crni luk, celer, beli luk su nekako osnova za čorbe. A ovo ću sada samo malo da začinim i sa solju i biberom. Upravo ovako, a sada unutra stavljam prvo crni luk, da se on takođe izdinsta zajedno sa junetinom na kockice sečenom. A zatim ću naseći i 3 čena belog luka. Stavljam i beli luk unutra. I ti ćeš unutra. Kako divno miriše i kako domaćinski miriše, baš onako kako volim. E sad, ovde imam i celer. Od ove količine iskoristit ću samo recimo četvrtinu ovog celera, prilično je veliki, a ne želim da preovlada ukus celera u čorbi. Iako ima zaista sjajnih jela koje smo pripremali u emisiji Mr. Kitchen, a tiču se samo celera, verujem da se sećate i emisije o celeru. Celer je jedna divna biljka koja zaista može da se iskoristi u celosti i što se tiče lišća i što se tiče ovog korena, a i što se tiče same stabljike. Sve na kockice. Dakle, sada u sve ovo stavljam i celer kao i šargarepu. Jedna bogata, bogata juneća čorba. Kako miriše. Zaista teško je odoleti ovako jednom domaćinskom specijalitetu. Stavit ću i začine. E sad, što se tiče začina, zaista možete da stavljate svašta. Možete da stavljate majoran, možete da stavljate peršun, možete da stavljate čak i origano. Zavisi šta imate kod kuće od suvih začina. A sve ovo ću sada da obogatim i sa pelatom, koji ću samo malo naseckati. A sada ću sve ovo naliti i sa bujonom
i ostavit ću da se krčka sljedećih desetak minuta. Nakon što se ovo zgotovi za nekih desetak minuta, stavit ću unutra i testeninu. Međutim, ovaj korak možete i da izbegnete, pa da ovo zaista bude jedna lepa, prava čorba bez testenine i bez ovih nepotrebnih praznih kalorija. Ali u svakom slučaju, ono što ne smete da zaboravite, jeste na samom kraju stavljam i spanać. Dakle, kada se sve zgotovi, stavit ću ovu količinu spanaća unutra u šerpu i dovoljno je bukvalno samo da spanać svene, a onda ću sve to se servirati sa mileramom i sa parmezanom. Ja mislim da sam završio sva tri jela u današnjoj emisiji Mr. Kitchen. Idemo odmah na savet dana i idemo da se opraštamo. Pre seckanja povrća na dasku za sečenje stavite malo soli. Tako vam povrće neće kliziti i lakše ćete ga seći. Juneća čorba sa spanaćem, zatim lisnate pogačice sa junetinom, to je s burgerima od junetine i na kraju čamčići punjeni junetinom. Evo, od ova tri jela, dva sigurno niste videli do sada i niste videli da mogu i na ovaj način da se pripreme i da iskoristite jedno od najkvalitetnijih mesa junetinu baš upravo ovako i na ovaj način. Zato sam ja tu. I nadam se da ćete me i sutra gledati u emisiji Mr. Kitchen. Prijatno i doviđenja. Danas imam veliku čast da ugostim još jednom na zahtev velikog broja gledalaca upravo mog divnog prijatelja i glumca Dušana Kaličanina. Dobar dan, dobrodošao još jednom u Mr. Kitchen. E, hvala na pozivu.